tebe je sludilo to. Tebe je to sludilo. I oni to plastiraju, kontrolišu preko tih društvenih mreža i toga, da, tebe to puni glavu. Ali to će još kratkog jedaha, kratkog. I šta? Internet. Molim. Ta jedan veliki kabel od 80 cola, što povezuje ispod, preko Atlantika, što ide po podu, što povezuje Evropu, Ameriku, sad će im ga pičati, preseći. Pa ja nisam pročito, na primjer, da će preseći. Pa što je ko Vrabac mi rekao? Kumulan, kumulan. To sam rekao sad, vidio sam ispred piljere. Ostajte mlađu žensku u tvojim godinama. Kako možete? Druže, dobrih mačaka ima na svakom koraku, ako znaš gde da tražiš. Nastavite, visu, ja moram na Facebooksi da stavim status. Samac. Samac, da. Neće da se priključi na Intermek. Stani, stop. Ne diraj ti ništa sad, stani. Jebote, nema interneta. Na zdarovlje. Restart. A što ono oko nekšt? Siri! Molim te, javi se! Siri! Željno čekam tvoje pismo, svake noći. Gdje si, Boškić? Čoče, čoče, što kaže naš Vasjević, savjezne. Šamaji? Nema ga, Dragan. Nema, nema. Ni crtice jedne. Ni crtice. Bar E, ono da bi se upali E, sve bi dao za E. Ne 4G, 5G. E! Pa neće ga ni biti, dečko moj. Šta? Pa zvao me Željko Vrabac, glasić moj ovaj što ste pričao gore što je u Sočiju. Veli, pričao je sa admiralom ovim, kaže, pogodila ga podmornica klase Kilo, koja ide 1800 metara podmorske visine i, da kažem, spičila ga onim dron torpedom, razumiješ ti, nepovratno. Ne može to biti istina, Dragan. Pa mislim, nije to tako strašno, razumiješ ti, pa možeš to popraviti. Mislim da može brzo. Svaka stvar koja se pokvari, mora se može brzo. Može brzo. Može, samo nemaju. Amerikanci tu tehnologiju, jedno Rusi vare pod vodom. I ovo je meni ljepši dan u životu nije bilo. Mislim, bilo je, da kažem, prije, ali sada ovo zadnje, tačno sam rasterećen nekako. Šta ti, jesi ti bio uopšte kući, na šta ličiš, jebota sunce. A? Nisi bio ni kući. Od juče nisi bio kući. Kako? Šta, kako? Zašto? Zašto? Kako? Pa kad sednem u kola, jel da, on se poveže odmah na auto, na aplikaciju, na internet, na Bluetooth-om. I onda kako prilazim kući, tako se garaža otvara. Čim me vidi da sam u videokrugu, oni konektovani su. I onda se otvori garaža, ja uđem u garažu, odmah se automatski i lift siđe. I odeš gore, upali se klima, upali se ambijentalna rasveta, upali se muzika, sve... Ma ne znam, otkud znam, da li mogu uopšte da uđem u stan? Mislim... Kako je boga ti, pa imaš, gdje ti je ključ od kuće? Pa šta gdje ti je ključ od kuće? Nema ključ od kuće. Dragane, bili ste kod mene, videli ste da stoji onaj ekrančin, zašto se ja nabijam u njega? Nije to špijunka. Ja se nabijam zašto on meni rožnjaču prođe, skenira, šta radi, ali to je na Wi-Fi-u od stana. Znači sve ima i onda čik se odključaju vrata, ja mogu da uđem. To je pametan stan. Pa je još pametan, izgleda za sebe, čim ti spavaš u kancelariji. Kaže, on će se samo čuvati. Vještačka inteligencija. Eto, vještačka inteligencija. Ajde, ukucaj sad. Gde da te vidim, ukucaj mi definiciju kako se pravi kruh. A tam, kasnije razmišljam, krenuo sam. I razmišljam sad, da, opet s druge strane, nema interneta. Znači, nemam navigaciju. I šta da se, ne daj Bože, desi neki radovi, sad razmišljam, ja vam unapred razmišljam. Neki, na primjer, sad radovi. I sad ne mogu tuda gdje sam navikao da idem, nego moram okolo. I šta sad skrenem negde pogrešno,
ko zna, i onda je naravno kako to bude, ko u šumi, svaki put kad skreneš pogrešno je pogrešno i mogu da završim nekom Sajlovu ili ono kako zovu, klisa. Nem ni para, ništa. Znači, otišao sam na bankomat, evo toliko sam izašao. Nema, pao sistem, nema. Ne daje. Opa, neka. E sad znaš kako je meni, Boškić. Nema para, nema navigacije, a opet se živi nakako, jel? Da. Pa čim mogu s pješke otići, ti me imaš 500 metara do kuće. Zbunjen sam dalje. Pa iskućaće i materi. Možda nema para, ali ono sigurno zlata ima koliko se navatimo od naroda. Oj, tamo šta, okupaj se malo, pojedi nešto od morice. Da, nisam se sedio. Staći. Ništa onda ću ja do tate. Ajde, prijatno da vidim. Šta vam je? A ti? Šta? Pokaj se. Traži! Traži telefonski imenik, uzmi u ruke. Listaj! Traži! Pod M! Pod M? Koga? Mili! Lili, kockica, Mili Lili, zajedno, kockica, Liz. Kockica. Stara Pazeva, Pančevo, Banovci. Mil, ko te prezime? Mil Lili. Sa mnom ti je radio jedan Domagoj, Mil. Iz Čepina, to je tu kod Esjaka, mi smo na građevini zajedno. Ima to prezime, Mil? Pa nema ovde. Traži Sandra Masage. Šta? Sandra Masage. Masage? Možda su Slovaci ili Hercegovci, Boškić. Kakav su to prezivan? Šta, ko su to imena? Sa Facebook si ja, šta kakva su? Koje su mi slale žene? Nije to pravo ime. Nego šta je? Nickname. Šta je? Pa što ukucaš sebi, daš nadimak na internetu, kako kažem? Nije ime Masage ili Mili. To sebi daš nadimak, nema toga. Na Facebooku. Šta si nesretan rođen? A šta je sad, Đo? Šta je sad? Pa šta je sad? Pa ti misliš da bi neko u mojim godinama, normalno, da kažem, ostavio... Nisam ja loš, ne mogu da kažem. Nisam ja još zabacan. Ali okej. Okay. Ko bi normalan ostavio onako onoliko mlađu žensku iza sebe kao ja? Pa znam, Đoko, ali ima takav idiot. Ja sam ti jučer rekao da nisi normalan, a ti pa s namene napao da... Ali, Dragane, šta sam ja znao Saljane, kada mi nude na ovome, kako se zove... Internet. Da? Kada mi nude kolače sve sa želeom. Šta? Ključno je spala Cargrada pojao. Pa one su mi slale i slale svoje nage slike u inbox. Šta sam ja znao? Radi taj intervju, taj, kako se zove? To je nižično. Što sam uzao od komšije na njegove... Faj. Da. Šalju, Đorđe, sladak se ko grođe, blizu si, hi. Ja sam blizu tebe, 15 minuta. Hej, zdravo, javi se, hi. Tu sam, od tebe na pola da, časa. Da, možda su vam pisali zato što ste stavili sliku mladog Roberta Redforda kad imao 25 godina ste stavili za profil. Ma ne. Kad si ti stavio? Jasne. Kad si se rodio da ti se ne vidi kolika ti je glava, pa pitaj svoju mamu da li liči na Roberta Redforda. Pita je sad. Dobro, ne moraš pitati, glupo je to. Ali s druge strane, Dragane, šta sam ja znao? Pa što? Ja sam najveća žrtva rusko-ukrajinske. Da. Da? Mogao sam ih. Ti si najveća žrtva. Pa šta sam ja tebi govorio za to? Pa jebote, sunce, do juče si bio, da kažem, zdrav, prav, nije to zanimalo, to je ništa. I sad odjednom si se, da kažem, popustio i oto... A ja sam tebi govorio, ne gledaj to toliko. Ne, zato meni druže pera nije odbilo, ja ti kažem. Živim život svima iz inata. Sad si lijepo otići kući, lagano, jer je... Zbog vremenske razlike neću odmah, ali za jedno sat vremena bi trebao nazvati, razumiješ ti? Čuti se sa mojom, da kažem, familijom najbližom u Kanadi. Jer danas je mojo i Joki rođendan, moj maloj unčici. Da nju džed vidi prvi da je čestita, razumiješ ti? Taman je kod njih 4 ujutru će biti. Kako ne vidiš? Po prokup Milnovog kompjutera, Skype je onaj, samo ga... Dragane, nema internet. Pa nema on taj, druže moj. Nema internet. Pa nema to što vi, ovo nije, ovo na kabel radi, druže, ovo ne to sranje, razumiješ ti. Ovo je zida ide, jer to je njemu, da on ima onaj televizorić gore i dolje mu je, da kažem, oko debela mašina, razumiješ ti, to ti samo gurne kabel u zidić. Dragane, nema nikakve veze, znači gde gurneš kabel u zidić ili kako god, nema vezu, nema interneta, ne postoji više, kraj, prijatno doviđenja, nema. Može telefon
i da se uzme da se nazove na fiksni, ako to može. Ti normalno, koliko je fiksni telefon? Otkud znam? 300 dinara, sekund, minut, šta ja znam, to je preskupo. Pa i on, jebot sunce, 21. vijek, oni su morali, se ne mogu dogovoriti, i Vrabac je admiral. Bio najgori vojnik u kasarni, jebote sunce.